Di sam rekao, di sam rekao, jesam tu negdje rekao. Tu kod ovih kuća dolje. Ej, ja... Ne, otišao sam, glupan. Glupan. Nemoj da mi neko uze te kuće, ubit ću nekoga. Ajde, žuri, pogodit će me neko. Sam da mi nije neko iza leđa i da ide tu blizu mene. Nemojte blizu mene, ljudi, da skačete. I sad će biti dobro. Ajde, žuri. Treba biti lako, daj mi ovo. Daj mi M4-ku odmah. GG. Može i vektor malo. Nema mjesta, nice. Heavy shock bandaže. Šta je ovo, SKS? Može. Može SKS, nema meci. Jako lijepo. Obožavam kad uzmem SKS. Ali dobro, imam valjda dosta ovih. Gluposti. Tu nema ništa, ima. Police vest. Daj mi torbu, torbu moram naći, brzo. Ovo ništa. Torba ljudi, torba, nemoj mi ove gluposti. Šta je ovo? M24, neću, uzet ću, hoću SKS uzeti. Malo da igram s SKS-om. Da li tu ima šta? Nema, ima. UMP. Torba, hvala Bogu, Jesusu Kristu, stun grenade, neću. Hoću metke, hvala. Nemam dovoljno. Jo, sunce vam, poljubim. Daj metke, energy. Extended. Military vest. GG. Tu nema ništa. Bemti, sunce. First. Extended. Smoke. Da li vidimo koga? Brzi pogled, nismo nikako vidjeli. O, tu mi treba kompenzator. E, kompenzator može. Holographic, ništa. Ja mislim da sam u zoni. To, u zoni sam. GG. Frag grenade, kako se baca granata, ljudi, ovaj. Nisam to namjestio baš najbolje. Sad da ja vidim. Nemam scope, treba mi scope. Scope mi treba, imam SKS. Ja mislim da prvi čovjek na kojeg naiđem će me ubiti. Sad da vidim, tu imam metke, nemam. Kako nemam metke, tu sam imao. Trči. Jel' realno? Ili sam sada to ja čuo? Neko je tu. Neko je tu, 100%. Ne znam, bježi. Bježi, idite, glava nosi, samo da ja vidim. Idem tamo, kod novih kuća. Pokušat ću ovako. Nisam se pomaknuo, ljudi, odmah je bilo ono... O, vidi ga, cheater! Šta je ovo? Ili je to ptica bila? Fraj je poletio gore. Da li je realno da ptica ima u PUBG-u? Vidi. Ptice. I can't believe. Uuu, ali neko roka sa M24, brate mili. Daj mi scope. Evo ga M24, ne želim M24. 8 puta, ne, 8 puta mi je previše. Tactical, može, tactical. Opa, daj mi pan i ovo. Okej, tu nismo našli scope. Skopit ću, to jest, evo ga 4 puta. Držat ću ja i 8 puta, neka bude to, ne. Ma, 4 puta je dovoljno. Cheekpad. Može cheekpad, kompenzator, može kompenzator, to volim da vidim. To volim da čujem. Evo ako, sad kad imamo scope. Da vidim gdje je zona. Okej. U gradu sam. Znači, šanse da naj su vrlo velike. Mrzim solo igrat, jer se stalno moram okretat. Negdje sam čuo pucnjeve, a nikoga nisam vidio. Neko će me vidjet i krenut pucat. Ja ću se uspaničit i sakriću se valjda.
Ok, tamo su. Pobjegli su. Usrali se. Neko konstantno tamo puca. Ja ne znam ko je tamo puca. Bože, daj da vidim jednog, a da on mene ne vidi. Op! Ne. Fucking teksture. Gdje su ljudi? Šta je ovo? Pun grad, svi su pali tu. Opa. Ljudi su otišli dalje. Jok, šta im pas jedan supresor. Supresor, ajde daj mi supresor. Neću previše biti pohlepan da tražim sve. Ali... Tamo ima ljudi. Tamo je zona, okej, dobro, skužio sam. M24 ljudi, da li da uzem M24 ili SKS? N24, A neću, ne volim ono, tam, hoću ovo, tu. Aha. Neko roka. Sa SLR-om ili SKS, šta je to ne? Kako sam ja na otvorenom? Aha. Neko desno, neko ulazi u zonu, očito. Lik preletio pored mene. Supresor. To, ljubim te. Da li da čekam nekoga? Tamo se pucaju. Kad bi vidio nekoga. Apsolutno ništa ne vidim. Ne vidim noćas kuda gazim. Idem uzu. Odakle pucaš? I zašto te ne vidim? Aha. Vidi ga batica. Okej. Ne znam je on sam diče. Stao je. Fuck. Ubio sam ga. Ne serio se ga je! Ne serio! Ljudi, ubio sam ga. Vidim je u zonu. Ali sam ga ispufao. Isfulavao. Ja držim onako, na jednom mjestu. Uopće ne vučem fucking miš. Glup sam ko noć. A ja znam da ima recoil. Jao, šta je ovdje otvoreno? Gledajte tamo, dropovi. Kad bi se bar mogu popis na neku kuću, ako na krov, da ih rokam s krova sa supresorom. Opa. Tamo je drop. Aha. Neko lijevo, još 26. Ako uđem u top 10, ja ću biti sran. Daj nekog da vidim na daljinu, molim te. Imam supresora, znači. Evo i zona je došla, sad ćemo vidjeti gdje će se suzit. U guzicu. Bok te malo, svi su tamo. Uzmi automa, neću uzimat ništa. Pešaka idem. Pazi od iza pa ću, znam. Previše je tu otvoreno. Ajde iću ovako, od kavera do kavera, probat nekako. Jer tu su ovi. Zato mrzim ga solo. Ovako bi, jedan bi pazio naprijed, drugi bi pazio iza. A idem, šta da radim. Ovako ću raditi, idem do dropa. Nije dobra ideja što idem do dropa, neko će vidjet. Neko će garant gledat ovdje. Ko što sam ja gledao. Što nema nikoga? Da ulazi u zonu. Neko se tu puca. Ja idem ovako poprijeko. Idem malo kružit. 21 live.
Ija. Čime ga to puca batica. Zona krenula. Fucking shit. Malo sam se ljudi previše zadržao. Ajde umrite još 7 ljudi da ublažim bol. Oh, kako je dužan ovaj život moj. Oh, kako su noći. Duge dan ga ja ispijam čaše. Zona će me pojesti. I šapućem dan. Dan ga nemoj puno jesti. Nećeš puno jesti. Roknut će me neko. A jebem ti mater, usro sam se. Mrš u pičku materinu. Kako sam se usro, jebem ti. Uff, srce mi je stalo. Jebom mu pas mater. Neko me puca izvan zone. Dolje su pičke. Idem je lijevo. Ili gore. Moram ljudi se hilati. Ne, puši ga. Mrš u pičku matra, mrš. Čibu bre. Sad mi samo može pomoć. Dragi bog. Daj brzo da se healam. Healaj se. Daj mi jedan energy, brzo. Ajde, please, žuri. Još je dalje otišla. Zona. Nemoj da me tu neko čekao. Ide me neko zgaziti. Valjda me nije vidio. Nije me vidio. Opa. U, ali se skotrljao. Ćao. Tako. Ljudi, još 13 live. Što je dosta. Otvoreno je. Zašto je ovoliko otvoreno? Ja idem lijevo, pa. Pa šta bude? Biće. Još 11. Jel ulazim u top 10 kad me rokne neko sa zainat? Pogodio sam ga. Ne znam, nije me vidio. Ne znam di sam. Hila se. Brzo. Eno ga još jedan. Jebem ti zonu. Šugavu. To. Ubio ga je. Samo da me ne vidi. Sakriću se ovako. Trčat ću iza drveta. Sad ga sigurno luta. I još je unutra. Da li imam? Bombu da mu baci možda. Ne, kako se bomba uzima? To, Isuse Bože. Koliko helta mi je ostalo. Gledajte ljudi koliko helta mi je ostalo. Shit, neko me puca. Šta je sa imao. To je to, daj mi painkiller, neki džavo, daj mi. Još 7 live. Ljudi moji, znate kako mi srce kuca? Jel vi znate kako mi srce kuca? Ne znam je li neko iza ovog kamena ili je tamo daleko. Odakle su me pucali? Ijo. Idem do kamena brzo. Ima ovaj fucking tank. Ajde, žuri, neće me valjda niko vidjeti. O, shit. Lijevo mi pucaju, lijevo. Nema me. Žurio sam. A, sad ću ti jebat mamu. Samo da te uočim. Desno si mi. Da li mene gađaš? To nisam siguran. Opa, vidi ga.
u ovom fucking tanku jedan. Dvojica gore, lijevo je jedan. Koji njih roka isto. Samo ja ne znam di je. Da li je negdje na krovu? Ja mislim da sam ja u zoni. Da vidim što se tu događa. Ništa se ne događa. Tu je neki auto. Dolazi direkt do mene. Moram se paziti. Mislim da ona je umro. Ovaj je stao tu. Ovaj je otišao dolje. Što bi otišli dolje? Gledaj ovo, svi se voze autima, jesu oni retardirani? Tu je jedan frajer u onom tanku. On će vjerojatno izaći iz auta. Iz tanka. Dvojica su otišla lijevo. Ovi se rokaju. Krenula je zona. Molim te, budi tu. Znači, molim te. Nemoj da moram... Isuse ti, dragog boga, je li realno? Je li ovo realno? Gledam gdje je bila. Ne mogu se popest na kamen. Ja idem desno. Znači, moram ići desno. I šta da radim ja kad ima ovaj tank? Kreten. Plus ne vidim nikoga. Još 6 ih je alive. Da li da se... Ne vidim nikoga ovdje. Vidi ga. 50 sekundi imam. Tamo su dvojica desno. U zoni. Ne znam ja šta radim. Još 30 sekundi moram bježati. Ali moram se rešiti nekako ovih tu. Tamo je drop pao. Opa. Ajde. 16 sekundi ljudi, ali moram krenut. Moram krenut. Ne smije me niko vidjeti. Moram žurit. Gledaj gdje je bila. Wow, tu. Mrtav. Koji su to kreteni, majko mila. Još 5. Dobro, u zoni sam. Koji to retard, majko mila. Evo ga ovaj frajer. Ljudi. Još fucking trojica. Oh, shit. Jebem li ti se. Gotov. Sa svih strana. Nema šanse. Ajde im dead cam. Koji me je roknuo. Da im di sam ja bio. Evo, čuje mene kako ja pucam. A, vidio me. Gledaj me tamo. Joj. Isuse. Nije mi dobro. Dosta PUBG-a.